Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Superhuman je u kući. Moj današnji gost je moj burazer Nikola Vejnović Kinez. Zašto nije bio među prvim epizodama? Zato što sam vjerojatno sa njim najbliži, vjerojatno i da će da nastane najbolji trening od svih. A zašto ja njega smatram superhumanom? Zato što je on jedan od najposvećenijih, najupornijih ortaka, čovjek koji je iz ne tako lagane priče došao do toga da radi ono što voli, da se bavi onim što je sam izmislio. Oni jaške znate da kao kanal Back to the Basics imaju preko 130.000 subscribera, lepo žive i uživaju od svega toga i naravno jako su posvećeni treningu, imaju neverovatne fizičke performanse i još mnogo toga. Čućete od brata sve što se događa, idemo sada po njega i vraćamo se ovdje na Vračar da snimamo i da se družimo. Gde si, dečko? Gdje si, buraz? Silazi, ispred smo. Aj, samo polako. Samo polako, ajde. To je to, brat, silazi. Ljudi, znate brata, idemo. Ćao svima, ljudi. Ljudi, došli smo do grinda da popijemo kaficu, da se dobro pripremimo za trening. Tebi, brate moj, hvala što si se odazvao ovoj priči, mada realno, kad sam ovo zamišljao, ti si jedan od prvih koje sam zamislio. Jedino što nisam htio da bude među prvima, zato što se najviše družim s njim, manje više od cijele ove ekipe, brate, šta da ti kažem. Htio sam da te pitam prvo jednu stvar, brate. Ljudi, treba da znate da je brat Kinez iz Obrenovca i da taj neki trenutak kad su se desile one poplave za njega baš bio onako zajeban, baš je bilo zeznuto. I on je iz toga prilično dobre stvari izvukao, postao dosta jači i sad ću onda nam kažem malo o tome, malo o tim početcima, pa onda da nastavimo sa pričom o Back to the Basics. E, lako, brate, znači, za sve koji ne znaju, ta priča se desila 2014. sad je, da kažem, ono, prošlo već 7 godina. Poplavio se ceo Obrenovac. Da, ceo Obrenovac se poplavio, prošlo je 7 godina, pa možda su neki ljudi već i zaboravili tačno, znači, to je bio, čini mi se, 16. maj, tako nešto, znači, neka sredina maja 2014. godine. Mm-hmm. I ono, brate, mislim, sad konkretno šta se tada desilo, desilo se to da sam izgubio sve što sam imao, znači apsolutno sve što posle nije bilo nadoknađeno. Sad, brate, ti ono, kao moj prijatelj znaš cijelu priču, pričao sam ti sve. Da. A što se tiče šire javnosti, ono što mislim da bi trebalo da izvuku kao tu neku povuku cijele te priče, brate, kroz koje sam ja prošao, je to da ja ni u jednom trenutku niti sam se osjećao loše zbog toga, niti sam doživljavao to kao nešto na šta treba da se žaliti, znači, mm-hmm, sve te trenutke. Mm-hmm, nego više, brate, sam na to gledao kao na neki životni izazov, znaš, kao do jaja, brate, nek me napada. Brate, dok si živ u igri si, ja to tako uvijek gledam, znaš ono, sve što te nije ubilo, napravljeno da te ojača, da te nauči nečemu. Da. I da. Iskreno, zašto počinjem ovo, ja nisam lik koji je u fazonu neke drame, da sad to uključim u vide, ali konkretno ovo je jedna od najvećih snaga koje vidim u tebi sada i to se manifestuje, na primjer, kroz to što si ti trenirao, noće su četiri, zato što si u tom fazonu, zašto se tako osjećaš, zašto misliš da tako treba, ili neke druge stvari, tako da. Hvala kume što nećeš pričati. I nastavi, brate, zato što te najbliži uvijek i najviše ometaju, jel tako? Nastavi šta da radim. Za to šta se konkretno desilo, sad ono percepcija što mislim da je najbitnije u cijeloj priči se vezuje za to da, znači, kako doživljavamo one stvari. E sad, brate, kad pogledaš tu cijelu situaciju, tu ne postoje apsolutno ništa pozitivno kad gledaš objektivno, znaš. To je jedan događaj koji nije pozitivan. Pa da, ono, ne možeš ništa. Ali, brate, ja sam imao opet neku pozitivnu percepciju, ne zato što sam se trudio, jer ti imaš u današnje vrijeme ljude koji, brate, svesno žele sve da gledaju pozitivno i onda to bude fake pozitivno, znaš, nije to prava priča. Za mene to mislim. Ma ne, ja sigurno nije tako, brate. Upoznao sam te dovoljno. A ne, ali oni koji me ne znaju za mene misle kao ovo je da, prosto fake, koji je ovoliko pozitivno. Brate, ja sam mislio dok te nisam, da, da. Bolje upoznao. Ja sam pobedio neke demone, brate. Ali ti kažem da ono, on je uvek ovakav van kamer. Stvar je percepcija, isto tako i za ovu tvoju situaciju. U stvari, da, mogu bi da očajavaš, mogu bi da upadneš u depru, ti si bio u fazonu. Ma ne. E, sad ću tek da iskidam i ja mislim da ono tvoj trenutni domašaj samo je ono mnogo viši zbog toga. Ja stvarno mislim. Vrlo moguće, vrlo moguće. Ali eto, još jedna
stvar koju bih rekao vezano za tu celu priču, da ne konkretizujemo ono što mogu ljudi da izvuku kao pouku, je to, znači, ta percepcija se vezuje za to, brate, što sam ja kasnije naišao na neki citat gde sam shvatio da je tu stvari sve vreme bilo deo mene, a da je bilo potpuno nesvesno. A to je da znači, borci ono što im se dešava doživljavaju isključivo kao izazove, a obični ljudi doživljavaju ili kao blagoslov ili kao proklet. I onda, brate, to kad shvatimo, nema šta da psuješ, da pljuješ neke druge ljude, ono, brate, imamo dovoljno i mogućnosti kontrole, ako smo zdravi, sve da rešimo šta god se desi. Eto, to je to najkraće. To je tačno i jeste, ono, stvarno je dobra priča, mislim, ajde, ja ovo znam od ranije i stvarno vidim ove neke stvari kroz njega, vidim koliko je ojačao zbog toga i vidim koliko su mu sad neke karakterne osobine uslovljene time, ali opet ono, tebi kad se desi situacija da baš moraš da budeš junačina, to i nije toliko lep osjećaj, ali s druge strane kad pobediš, onda je mnogo lepše nego što si mogao da očekuješ. Pa što kažeš, brate, mnogo je lakše kad si u komfort zoni da kažeš kao šta god da mi se desi, izborit ću se, naš, istrajat ću, ali kad se desi, brate, onda stvar postaje mnogo teža, brate. To je to. Normalno. Dok si živ u igri si, dakle, parola dok si živ u igri si, to je to. E, ljudi, znate šta je dobro? Što još uvijek imamo naviku da snimamo u praznoj kafani, ovdje je sve vreme puno, ne znam šta se događa. Ko nije bio u Grind Baru, treba verovatno srati, popije bulletproof kafu, osjeti ovu atmosferu. Kući, brate, šalim se. E, stigli smo do samog početka sa Kinezom i do toga kada je on postao superhuman, barem po mojim, a i verovatno svačijim standardima. Tu negdje je nastao i Back to the Base. Jel tako, tvoje ono, ja verujem tvoje neko životno zanimanje ili barem ogroman deo života, da, u ovom trenutku sigurno većinski. Kad je to nastalo i ono, kako je to krenulo, kako si ti odjednom postao mrga, kako si postao Back to the Basics, šta se desilo? Pa brate, kao i za sve ranije, to se svodilo na neke moje odluke. Znači prvo što je to već postojalo kada sam upoznao. Izvini, a odluka njegova u suštini znači da je već urađeno, to sam o njemu saznao do sada iz njegovog druženja, dakle, odluka okej, šta treba da uradim tačno? Kao nije pitanje ono da li će, eto. Da, izvini, nastavi ima istine. Pa znači, ja kad sam upoznao Ašketa, on je već imao u glavi celu tu viziju kako će to sve da izgleda. I u suštini, brate, on je krenuo s njima sa jednim dečkom koji se povredio i ostao je sam. I onda ja sam mu prišao i rekao, ono, brate, pridružit ću ti se ako želiš, ali prvo moram da ojačam dovoljno da bi bio i ono kompetentan, da bi mogao uopšte da radim tako neke stvari. A kakav si bio tad, kokus, šta si bio odnosno sada? To je bilo 2015. godine, znači tada je krenula ta cijela priča i ja sam tad bio, pa ne znam kako bi rekao, brate, ono, imao sam 82 kile, nekih 16%, 15% masti, znači nisam nešto bio izdefinisan, nisam nešto mnogo lepo izgledao. Pa nisam, mogo sam da uradim, ne znam, brate, 20-ak zgibova, ne znam, brate, 35 propadanja. Što se tiče nekih sada mojih mogućnosti, to je bilo jako loše, ali kad pogledam iz ove perspektive čoveka koji to može da uradi, ne smatram ga početkom našem. Tako da, eto, bila je ta priča i ja sam se posvetio toliko maksimalno da trenirao sam ono mesečno nekih 26-28 dana po 3-4 sata i to vezuje celu, znači ceo kraj 2015. početak 2016. godine, kad je u stvari se i desio, to je moj najveći napredak, da ono, ljudi nisu mogli veruju šta se desilo, a eto šta se desilo, brate, potpuna posvećenost i da, to je sigurno ono jedna od stvari koje prvo vezujem za tebe kad pričamo o posvećenosti, o istraživanju. Oni su bukvalno istražili celu stvar, probali je na sebi i ono svojom upornošću, probanjem, evaluacijom napravili šta je to najbolje za njih, a onda krenuli da rade i sa drugima, krenuli da prave planove, sad ono imaš brdo klinaca koji vise sa šipki po gradu, koji ono kunu se u Kineza i Ašketa i to mislim da je neki onaj prirodni proces nastajanja koji je mnogo dobar, ono, i svaka čast na tome, brate. Hvala. To je strava. A čekaj, a sada, s obzirom da ti studiraš mašinstvo, da, šta ćemo s tim? Kako gledaš sad na to, pošto si već napravio zanimanje, napravio si šljaku i ortaci koji su prilično uspešni u tome, verovatno već trenutno zarađuju manje od tebe, a tvoja perspektiva u ovom je mnogo veća. Mislim, naravno, nije sve za zaradu, ali kako gledaš na tu karijeru? Pa dobro, to je neki, da kažemo, neka mera gdje možemo da merimo ko je koliko uspeo u nečemu. Zato što između ostalo. Pa da, mislim, možeš ti da vrediš više, da te plaćaju manje, ali, brate, uvek postoje ti neki opsezi koliko možeš i po tome može da se gleda ko je šta postigao. Što se tiče mašinstva, znači, ja sam to opet odabrao jednim delom zahvaljujući Ašketu, budući da sam pre toga želeo da upišem vojnu akademiju, sad ne bi
nebitno iz kojih razloga sam odlučio da to neću, da ne širimo priču. Uglavnom, ono, Aški je bio u fazonu kao ja sam na mašinstvu, upiši ti. Dve godine sam napravio pauzu zbog poplave koje smo malo prepričali, znači to su se rešavale te neke stvari. Bilo je apsolutno nemoguće da upišem faks. I eto, baš taj dan, ja nisam izgubio bukvalno ni jedan dan, dve godine otišao na rešavanje. I dan kad sam bukvalno roditelje preselio u tu novu kuću, ja sam se preselio u Beograd, nastavio studiram, tako da, brate, krenulo je to dalje. U tom periodu, a eto, ja sam malo pre rekao da negdje, objektivno gledano, taj period poplave je bio meni najteži u životu. Ali subjektivno gledano, faks je... Pa da, ali faks mi je bio još teži, jer verovatno se to desilo da mi se sve nagumilalo i onda kad je došao taj period da moram da radim i da studiram, to mi je onako bilo, baš mi je teško palo, budući da sam želeo da budem dobar student, znaš, da jurim dobar prosek, ne zbog proseka, nego zato što je to merilo znanje, znaš. I u suštini sad je, kako je krenula cijela priča sa YouTube-om, budući da je trening nešto, brate, što je deo mene, ali do te mere da ja o tom i dan danas razmišljam veći deo dana, znaš. Nekako mi je bilo, Aške i ja smo pričali još ranije, kao da je bilo najbolja stvar na svetu kad bismo mogli da živimo treninga. I onda je faks ostao kao... Onda je faks ostao kao neka alternativa koju i dalje završavam i ono, planiram baš da, znači to je neko ulaganje u sebe gde možemo da postignemo neke veće potencijale. A kad pričamo o talentu, moj najveći talent je, ne znam da li znaš, brate, matematika i prirodne nauke. Znam, mislim, ono, pričali smo o tome toliko, ali da li se slažeš ti s time da nije više jedan čovjek jedno zanimanje? Ja nekako vidim da ekonomija koju sam završio mi mnogo znači u ovome svemu što s čime se bavim, a na primjer web dizajn i grafički dizajn su mi pomogli da donekle stignem tu gdje treba da budem da drugi to rade za mene. Tako da sve ima nekog smisla ili se to ili kasnije pokažem. Treba da se, ali znaš kako, imaš, brate, jedan ekstrem, mašinstvo je vamo, drugi ekstrem, brate, fitness je vamo. A sad to može da se spoji, ja već imam neke vizije u glavi. Mašine za fitness, burazir. Znači, koje ću da probam da sprovedem, ali znači moguće i čak i kad imaš dva ekstrema, to ima svoje prednosti, zato što ono, možeš da se baviš potpuno različitim poslovima i da budeš u obe stvari kompetentan. To ja kažem, dobra poenta. Dakle, ako ti se ne sviđa tvoj faks, a tu si negdje pri kraju, možda je bolje da ga završiš. Ili ako želiš da ga napustiš, a da odeš na drugi faks, možda je baš to ono što treba da uradiš, ali treba da razmisliš svojom glavom, ne ono što su ti drugi rekli, to mislim da u svakom slučaju treba izvući, a to je brat radio. Znam da dosta razmišlja o stvarima. Idemo, brate, dole da treniramo, a? Može. Brate moj, imam jedno dobro pitanje za tebe. Šta je za tebe trening? Reci mi to, reci nam to. Da vam kažem to. Pa ono, brate, svi ljudi koji me prate znaju koliko je meni trening sam po sebi bitan. Tako da, sigurno je nešto veliko. E sad, kako bi ja to nazvao? Pa ne mora da bude i jedno. Ja sam u fazonu. Znam da ti je ventil. Noćas ti je bio ventil, tako? Pa jest. Dobro. To si lepo povali. Uglavnom, brate, lifestyle je nešto sveobuhvatno, znači životni stil. Sigurno. I onda time pokrivamo sve. A kolika mi je bitnost treninga, a vrate, ne bi slago kad bi rekao da mi to najbitnija stvar u životu, jer sve ostalo je promenjivo, jedino je trening nešto što će uvek ostati deo mene. To je ta rutina, realno. Dobro, treningi treba da bude dosta toga i ono, sam trening može da se modeluje drugačije i da jednostavno... I brate, eto, još jedna stvar kad pričamo konkretno o treningu, mislim da je to posebno kad, ajde da kažem, i street workout i crossfit, to su neka dva treninga koja po mom mišljenju dele dosta sličnosti, a to je to neko, brate, mentalno jačanje. Možemo da gledamo na dva načina. Prvo, ajde da pričamo o street workoutu, pošto je ono to što ja treniram. Znači, prvi način je gledanje na to je da će street workout da eliminiš oni koji su mentalno slabi, a drugi način je da će da ojača. Ali ja mislim da je to u stvari kombinacija obe stvari. Znači, da ti postigneš jedno i drugo. Ono što je za mene bitno je da napredujem ono, sve vreme, brate. Postavljam neke ciljeve, vodim evidencije, ono, sveske, spiskove, šta sam kad uradio, koliko. Ja mogu to da potvrdim. Nekad kad mu kažem nešto, ono kao bilo koji postupak, bilo šta što može da se desi u životu, on mi kaže, pa što bih to radio, pa to nije u skladu sa mojim ciljevima, ali najuzbiljnije, ono, nema drugarske zajebancije, to bukvalno je taj pa da. Tako da, eto, to je to. To je bilo nešto najkraće, onako rečeno, mislim da je izvučena poenta. Tako je, sigurno. E, kad smo
već izvukli tu poentu, treba da krunišemo Kineza, mada je on, što se mene tiče, krunisan za Superhumana još odavno, ali vidite i sami, superhuman.me, dakle, ako ćete sebi nabaviti, izvoli, brate moj. E, hvala, brate, rekao da hoćeš da pokažeš objekti. Pokazao, uručio i sve, ako ćete da kupite sebi Superhuman majicu, to ćete raditi na superhuman.bz.me, dakle, superhuman.me. I naravno, mislim da je sada prava prilika, dolazi nova godina, vreme je poklanjanja, vreme je promjena sebe, vreme je svega i svačega. 50 Unbroken Challenge, to je ono što sebi treba da pre svega omogućite u novoj godini, da promenite svoje navike, da se unapredite, da uštedite dosta vremena, da raširite sebi vidike i na kraju krajeva da ojačite karakter. Tako da ono, dosta jeftina stvar u odnosu na to šta vam daje, imate i notes da kupite sebi, ali da ne sporam više o Superhumanu, idemo da se bavimo superhumanizmom. Ti lepo rekao. Kako da treniram s Kinezom bez sprave za propadanje, brate, morali smo da ukradimo. Gde ćemo da stavimo? Bože. Čekaj. Evo, ovdje. Iskorak je tu, da. To je to, iskorak, čučnjevi, sve imamo. Čiči, čiči, čiči. Hajde samo vod. I ruk. Evo, sve. Ola! To je to. Šta smo rekli da ćemo da treniramo, kako veš? Znači imamo dva dela treninga, prvi deo koji je bitniji, super setovat ćemo pet vežbi, znači zgib, propadanje, rekli smo čučanj, iskorak i trbušnjak. Tako je, znači stavimo zgib, pa čučanj, pa propadanje, pa iskorak i na kraju trbušnjak, realno, da, da. Tako se pravi super set, znam. Nema kurčenja, jezik je sa zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda pregroni, napadaj ko bose džoni, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi sveda kako nisi znao ko je, samo iskreno ih... I evo nas, došlo je do dogovora, zagrijali smo se, sve smo smislili i gledajte šta, prvo smo htjeli da vam kažemo da smo zaključili da bi neki idealni ortak u ovome što se čime se mi bavimo bio Kinezov oklop ovaj od ozgu i moje genoze. Ali pošto to ne možemo, onda ćemo da napravimo da Kinez radi više na guranju, da ja više vučem nogama, verovatno ćemo zgibove i trbušnjake da radimo sa istim opterećenjem. Uglavnom, treba da napravimo svako po 5 krugova i krećemo od zgibova. Sa 24 kila radimo 8 zgibova, zatim 8 čučnjeva. Radit ćemo sa, ja 110, Kinez 80 kila. Zatim ćemo da radimo propadanja, Kinez će tu da radi sa 48 kila, ja sa 24, ozbiljna razlika. Onda ćemo da radimo iskorake tamo i nazad i na kraju ćemo da radimo trbušnjake ovde sa opterećenjem, sa metom. Jedan kad završi, bam, ide ovaj drugi. Idemo za 3, 2, 1. Imaš fore i fazone, nisam pička niti ljiga, nikog nisam zajebao, slobodno raspitaj se malo, nisam varao nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke, sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike za uvek playa. Uvek hazard, nikad gaser, uvek original gangster i mikrofona master. Na čulje uši i na usta stavi flaster, ako nemaš šta da kažeš, molje prdiš i da lažeš. Mozak radi, 300 na sat i uvek imam plan, ne treba mi ništa tuđe jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, ne čur, ali preneću ti znanje, da budiš džus i da stekneš poštovanje. Klik, klik, pum, pum. Zvuci našeg kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci našeg kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum. Zvuci našeg kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci našeg kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster, samo valjam, pušim utru, pa je kratak rastaman. Svi stali šepti sliku kraja, kroz rimu ko rastrep. Psima promenim vodu, a plavima kaže marš. Jer istreniram pa buknem, izgudriram se buknem. Uz rep čugu i cveće, tako ću sve dok ne crknem. U kraju nam je kult, sve prsli ko Boža Dunster. Na SID ima gajbi, jednom srušio sam monster. Pravi rep. Nema laži, nema prevare, slabije valjam utru jer od zike ima mevare. A kako će nam biti sutra, zato braće nemare. Samo da ima brda piva i da se prevare. Iako ne nosimo ključeve od bembare, vaše ribe bi se sve sa nama jebale. A ja bi im držao glavu kad bi peglale. Iako pupte nešto pita čaj pri samo ne brale. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja.
prvi završi. Da, da. Znaš šta mi je dao da smo dobro? Jedan krug, da. Bukvalno, da. Pa to. Hvala za ovo mučenje. To, brate. Aj sednemo malo odmah, možda ćemo još nešto raditi, a? Ljudi, možemo vam reći samo da, ako niste u ovom fazonu, probate ovo. Sad pričamo baš da je ovo neki ono jako visok nivo kapaciteta, da? Da, da, pa svega, brate, po mom mišljenju, ovakve stvari zahtevaju najviše nivo fizičke spremnosti. I zato su toliko mučne, brate, ono, svaki krug ti je smrt. A dobro, ali napravili smo ga tako, ispostavilo se da smo tačno prilagodili ono što treba da prilagodimo. Da, možemo, i na kraju krajeva da smo sve izdržavali od iskoraka do iskoraka, iskoraci da, su nam uzimali dušu. Da, iskoraci su smrti. Imam sad jedno, brate, dobro pitanje za tebe koje će sigurno ono, mnogi da slušaju pažljivo. Pričali smo o onom Kinezu pre svega ovoga, pre nego što je nastao BTTB, pre nego što si jako trenirao i znamo gde si sad, znamo ko si i šta si. I sada, šta bi ovaj današnji Kinez rekao onom Kinezu pre svega, koji su to najbolji savjeti, dobro, nešto u vezi upornosti, pretpostavljam, šta bi mu rekao ono? Pa brate, znači kad bi pričao sam sebi, to je malo problematično, zato što ja mislim da meni loše stvari koje su se desile, što sam mislio tada su loše, da. Su stvari, znaš ono kad se kaže ko zna zašto je to dobro. Da, ja kad nisam u Vojnoj akademiji upao za pola boda, ono, trebao sam ulem pilot, prošao sam sve testove, ja sam mislio kao, za šta ovo može bude dobro. Da. A poslije kad sam shvatio da to ne želim, sad sam presvećao što to nije znači, da. To bi rekao Kineščiću, malom Kinezu bi to rekao. Fora je što je ta neka viša sila mene spasila od svih stvari kojima sam potencijalno mogao da se izložim, a što ne bi bilo dobro. Tako da, brate, jako bi rekao tom mlađem Kinezu, ne bi mogao ništa popraviti u odnosu na ono što se desilo. Znači sve je prošlo savršeno, kako god okreneš. Pa normalno. Tako da, ako bi pričao nekom drugom čovjeku koji se nalazi, recimo u mojim tadašnjim godinama i želi da postigne ono što sam ja sada postigao vezano za, ajde kažemo trening YouTube, mislim da je to ljudima najviše zanimljivo. Pa realno, da. I kao čovjek, mislim, naravno, to ide s tim, ono. Pa kao čovjek, brate, znači ja sam za to, ono, apsolutno svima to kažem, ali znam da nije toliko primjenjivo. Jer, brate, nisu svi iz tog mentalnog sklopa. Ja zato i kažem da, kad se nekom nešto loše desi, brate, mnogo puta sam rekao, ono, bolje da se meni to desi, jer ja znam kako bi se s tim izborio. Da. A tom nekom čak i da nam savjet koji bi ja odradio, ne znam koliko bi on bio istren u svemu tom. Tako da mislim da je pod broj jedan stvar koja je najbitnija, disciplina i posvećenost, ali pre toga da imate jasan cilj. Kad pričamo o veri u sebe, ja znam da svi to potenciraju kao veruješ u sebe. Moraš da veruješ, znaš, ono, to vjerojatno i ti. Pa sigurno. Brate, ono, iskreno, što je vezano za mene, ja nikad nisam verovao u sebe. Ali sam uvijek znao da ne mogu da dozvolim da se desi taj trenutak, mogu odustajem, što god radim. I onda, brate, kad logički postavim stvari, to neću odustati, onda kako mogu da ne uspem. Ali opet ne verujem da je to toliko moguće. I onda na kraju, kad prođe sve to vreme, to se desi, meni se samopouzdanje, samim tim i vera u sebe podigla i sad ja to imam, znaš. Tako da ne mogu da kažem tom nekom mlađem naraštaju, verujte u sebe, ali definitivno nemojte odustati. Bravo. Ovo je dobra priča, ljudi. Sad ćemo još malo se bacimo na trening. Šta si rekao? Chin-upsi? Ajde, cepamo chin-upse, bar dips. I letenje. I letenje, brate. Uvijek radimo letenje. Tri kruga, a? Ajde, može. Ja sam u fazonu svaki dan da radim letenje, da vidim da li ću da poletim. Da, ja sam u fazonu da možda, brate, krenem jer mi to fali. Ali vidjet ću još. Ne fali s tobom uvijek radim, inače nikad. Ne fali mu ranac ovi na leđima. Da, ja vidim odavde. Ima i genetike. Post-workout, brat neće kikiriki, ali hoće barbac. A ja sam već tu sa svojim gristinom, do kraja. Brate, hvala na ovom treningu. Hvala tebi, brate, baš je bilo dobro. Ovo mi je možda najjači
trening sa Superhumanom nikad, malo sam pa te očekio od tebe. Da. Pa dobro, napravili smo još spoj, tako da bude izvodljivo i za tebe i za mene, a da bude baš jako, kao smo rekli na početku, da ne bude trening čisto radi reda. Ovo je stvarno jak trening, brate, u zadnjih mjesec dana nisam uradio sigurno jače, evo, bez ikakve sprnje. Ovo sam i zamislio, ono, kad sam razmišljao šta ćemo ti ja da treniramo, zamislio sam da te kupa, da, bukvalno, i taj neki fazon, i drago mi je ono što, vidim da možemo to, tu smo, našli smo se tu, to je strava. E sad, jedno dobro pitanje, brate, za tebe, ovako, za pred kraj, ja imam neko svoje mišljenje o tome, ali treba i ti da nam kažeš koje to tvoje navike tebe najviše čine. Meni je između ostalog to što ti imaš ne toliko normalan cirkadijalni ritam, nego što ono, dan ti traje 27 do 30 sati i to je ono, kad ja upalim jutros ono Instagram, kad sam ustao sad dva posle toga i vidim da je Kines trenirao u 4 jutro, sleže u snegu, ono, to je ludnica, ali ono, nije svaki dan tako, nego nekad ostane budan do 8, nekad do 3, nekad do 5, ali ajde, to i šta se još događa od tih stvari koje te čine, jer stvarno ima toga dosta po čemu si posebno. Brate, ja mislim isto to, znaš, kad smo pričali na početku, vezano za to nespavanje, svako procenjuje ili da nisam normalan ili da sam neodgovoran ili nešto tako. Uglavnom, to je nešto što mene čini bukvalno ceo život, ono je dok sam išao u školu, dok sam studirao. Ne spava ti se samo, a? Pa nije da mi se ne spava, nego jednostavno jedini način da budem produktivan da radim ono posle 10 uveče, znaš. Aha. To je jedini način. Ja sam pokušavao ono kad smo prije 2-3 mjeseca, znaš da sam ti rekao vraćam ga. Da. Stvarno sam ga vratio, znaš. Ja sam mogao da, uspio sam da vratim tako što sam sam sebi zabranjivao da spavam više od 6 sati i onda mi se to postepeno vraćalo, znaš. Na kraju sam morao da legnem ranije. Tad kad treba da krenem da radim, ja treba da spavam i onda ništa nisam radio. Tako da eto, to je nešto što nisam uspio promijeniti. Moguće da utječe to na melatonin i ostalo ravnotežu hormona, moguće na hormon gladi i sitnosti. To je nešto što bi uticalo kod običnih ljudi, ali ja opet verujem da je telo samo po sebi predodređeno da može da se adaptira na sve. A s obzirom da je to tako ceo život moj, ja mislim da je, brate, to možda čak i deo mene. I eto je glavna stvar koja odlikuje mene. Znaš o čemu sad razmišljam? Ja sam dosta čitao o spavanju i dosta čitao o ljudima koji imaju svoju posebnost i, na primjer, postoji sad već kategorija polifazični san. Ili ti ljudi koji spavaju možda samo power napove ili ono jedan ceo ciklus od sat i po ili da. 4 čuke po dva puta ili 4-2-1 na primjer. Da. A što se tiče tih navika, eto ono skoro to što sam ti rekao, vaćao sam hladne tuševe kao neku prvu stvar nakon što se probudim i to si sigurno... Pa da, to si sigurno ti uticao, brate. Svi će se kupati hladnom vodom do 2030. Cijela Srbija, cijela Jugoslavija, pardon, cijel region. Planiram da ti se prije družim u tom uticaju. Uglavnom, ono što brate, je pre nego što sam krenuo sa svim tim, malo sam se informisao o celoj toj stvari, ono što direktno utiče, znači ti hladni tuševi, za šta su direktno dobri, ono svi kažu kao da je to dobro za imunitet, ali brate, ono detaljnija priča govori o tome da mi imamo te neke mikromišiće koji se nalaze oko naših krvnih sudova, koji su inače kod ljudi atrofirali zato što jednostavno oni rade, brate, kad smo izloženi hladnom, a mi smo uvek ono, kad je leto u toplom smo, kad je zima isto smo u toplom, kad izlažemo napolje vučemo jako, pa smo opet u toplom. I nikad nam ne rade. A na taj način izlaganjem hladnoći dobijamo tu, brate, da krenu ti mišiće da se aktiviraju. I ta neka studija je pokazala da nakon prilike, brate, 10 dana već u stanju mirovanja imamo prilike 15 otkucaja srca manje, što nam govori da će srce da nam bude očuvanije na te duže staze. Kad smo već kod hladne vode, ono što ja predlažem pre izlaganja hladnoj vodi, pre svega ujutru volim to izlaganje hladnoj vodi, predlažem vežbe disanja i ti to Wim Hof vežbe disanja. To da proučite na YouTube-u ili možete naravno da uzmete 51 Broken Superhuman Challenge, evo malo da otkrijemo, dakle to je challenge koji sam napravio, koji se nalazi na sajtu superhuman.me i koji jednostavno između ostalog, među navikama sadrži i to da se odrade vežbe disanja, da se okupa čovjek hladnom vodom i da to naravno radi progresivno, ono, ništa invazivno, kao bombu na glavu sa desetke u ledenu vodu, nego ono, samo polako i da to postane deo tebe, kao i deo mog brata. Da. Imamo za kraj, brate, najlepšu stvar, možeš da izabereš seriju, knjigu, film, bilo šta, nešto što ti je strava, što misliš da bi ljudi trebalo u 2022. pogledati. Znači, na prvo mjesto će biti knjiga, zato što to je, brate, jednostavno nešto što može najviše nas unaprijediti jer je najdetaljnije. Ali, brate, ako bi pričao o napređivanju, ja tu ne bi uzeo knjigu. Prvu knjigu koju bi uopšte odabrao, to su Harry Potter knjige koje sam sve pročitao 3 puta. Ja to kažem da dalje. To treba lektira da bude, ali one... Ja to nisam znao da si ti čitao, brate, ti si malo starija generacija u tim godinama, to je već bila razlika između mene i tebe, ja sam to čitao u osnovnoj školi, treći, četvrti razred. A brate, ako pričamo o napređivanju, ja bih pre rekao
rekao, da treba naći nekog, neke osobe koje su tu mentore, da. Ili mentore, ili dobre drugare. Znači, ja mogu da uzmem za primjer tebe kao druga koji mi je više uticao na poboljšanje kvaliteta života od bilo koje knjige koje može postojiti na svijetu. Baš mi je drago da je tako. Tako da, brate, znaš, ono, treba je odabrao takvu stvar. Ono, više može jedan čovjek da vas unapređi nego bilo koje knjige. Šta čovjek može da dobije generalno od pohvala za 100 evra, čovječ? Dođem ti ka. Hvala ti na ovome, ovo je super misao za kraj, čovječe, to je to. Super human je u kući, moj brat Kinez nije bio među prvima zato što je brat, jer ne možeš među prve odmah da staviš se u braću, nego vidjet ćete sad o čemu se radi. Hvala ti puno, brate, hvala na treningu, na dobri priči, na dobrim savjetima, na divnoj pohvali za samo 100 evra. Strava, fora. Kineza ćete sigurno vidjeti u nekom od sljedećih desetak. Bato moj, hvala ti. Hvala tebi, brate.